naši, ovo je You Magazine. Uvijek mi je drago da mogu da u studiju, pa kako da kažem, ugostim jako poznate ličnosti, a ovaj put imamo nekoga specijalno koji je sasvim slučajno tu. Juče je bio toliko u stresu da je rekao, Roberte, nema šanse da ti dođem, pa onda je rekao, ajde, dobro, Roberte, pošto si to ti, pa onda vamo tamo, pa sam ga molio dva dana i na kraju je rekao, ajde, svratit ću. Cvio, dobro, došao ovdje u studio. Bolje te naši, nije baš bilo tako. Šalim se. Ali da, bio je stres i povodom otvaranja butika o kome ćemo pričati. Između ostalog, i stvarno se nakupilo i nespavanje, i stres, i sve, tako da nije bilo izbjegavanje, nego jedno razumno odlaganje. Naravno, ja uvijek volim tako da dramatizujem neke stvari, znaš, ono, čak i s nekim djevojkama, kad ovaj, ja napravim problem, na kraju ispadne da su one krive, tako da nema ništa da čudiš oko tih stvari. Ja. Sad kad smo se vozili u autu, u tih 20 minuta, pa mogu da kažem da mi nije jasno odakle tebi ta energija, jer znam šta si radio prije dva dana, znam šta si radio juče i čitav dan na nogama, odakle crpiš energiju, odakle, kako postižeš sve to? Pa ne znam, evo iskreno, posljednja tri dana sam ukupno spavao oko 9 sati i sinoć sam imao i nastup i bukvalno sam letao za Milano, odmah posle otvaranja iz Milana za Ticino kolima, odradio nastup, pratio sam. Pa ne znam, i dalje je volja, radoholik sam, želja. Volim da putujem. Ok, nekad se smuči kada se mnogo putuje, ali... Pa Bog mi je dao šansu u životu i mislim da sam rođen pod srećnom zvezdom i zašto to ne iskoristim. Ajde, mislim da sam to dobro rekao. Dobro. Baš mi je drago što si došao ovdje kod nas, možda pričamo o tebi, pošto je nama uvijek fokus na onoj zvijezdi koja dođe. Naravno, ti si velika zvijezda, u zadnje vrijeme sve si jači i jači. Ali bi prvo da pričamo o tome šta se desilo to u petak i zašto si uopšte u Beču, pošto zbog ove kompletne situacije lokali ne rade kako treba. U stvari, sad ovo kad se snima, dragi gledaoci, sad je taman ovdje ostropet počelo normalno se izlaziti 24 sata, tako da sad bi se možda i moglo malo nastupati, ali nije to, mi izlazimo normalno 12 sati, jel tako? Šta je bio povod tvog dolaska ovdje u Beč? Pa otvorili smo butik u Beču, peti butik Steven Dokmana. U sred ove situacije nismo jednostavno mogli da čekamo zato što smo htjeli da se to otvori pre par mjeseci, pa je nastupila korona i ova situacija sa koronom. I ajde onda da to bude februar, drugi mjesec, svim silama. Posljednji dan pred neko otvaranje, kao što si rekao. I eto, otvorili smo u Otakringa Strasse, ako mogu kažem, broj 62. Naravno. Steven Dokman Store, naš peti store, ne i posljednji. Zašto mi to sve znamo? Pa, dragi gledalci, mi smo bili na otvaranju. Bili smo pozvani kao gosti, a mi smo ovaj iskoristili priliku, jer volimo da pokažemo i vama svima šta se to dešava na takvim nekim private openings. Dobili smo pozivnicu direktno od Cvije, rekao, ajde dođite malo, vam se vratite, pa smo iskoristili priliku da nešto malo i snimimo. A ti kad kažeš, otvorili smo, na koga misliš to? Na mene i moju ekipu. Ekipu, hoćemo ih pomenuti, je li to važno? Naravno, to je, ja sam sa partnerom pre 5 godina, poslovnim partnerom pokrenuo Steven Dokman. Nastala ideja iz mog imena i njegovog prezimena, Stefan Dokmanović. I kasnije je u celu tu priču uletela i uletao jako dobar deo kreativne ekipe i momaka i devojaka koji puno rade, ulažu sebe i ja to zovem ekipom, mi smo svi Steven Dokman, nema veze ko je na kojim pozicijama. Tako da eto, nas šestoro je došlo iz Beograda uz naše pojačanje iz Beča, Sonju i Johnny-a i otvorili smo to kao ekipa u Otakringa Strasse. Ekstra. Mi uvijek iskoristimo svaku mogućnost da napravimo neku pozitivnu reklamu, tako da to što nosiš sviđa mi se. Recimo, šta nudite, ja sam imao naravno juče mogućnost da malo pogledam taj asortiman šta ima, šta se nudi. Da vam reći samo kratko, šta je to malo drugačije kod Steven Dokmana i šta mogu kupci da očekuju kod vas nama? Pa mislim da smo glupo je, ja nisam skroman kad pričam o Steven Dokmanu, jer ne pričam o sebi, nego o nečemu što sam zajedno napravio sa svojim prijateljima. I neskromno smo za 5 godina, ni nepunih 5 godina, napravili ozbiljan brend koji se svugde nosi. Drugačiji smo od svih, idemo korak ispred, to mnogo primjera ima za to. I svakodnevno se trudimo, to nam nije ono neki side business pa da ti sada
pomalo to raduckaš i tu kaplje neka lova, nego mi pravimo ozbiljnu firmu, gradimo ozbiljnu firmu iz koje je izašla i marketinška agencija, SD i tako dalje. Ulažemo sebe u svakom mogućem smislu, uzimamo najbolje materijale od kojih krojimo, pravimo i tako dalje, najbolju štampu koristimo, najbolje vezove, sve što može da se u modnoj industriji iskoristi na najbolji mogući način, to radimo. Putujemo po svetu, pipamo materijale, istražujemo nove tehnike kako bi se radilo nešto i to donosimo kod nas. A ili učestvuješ isto i u dizajnu? Kako ne. Uglavnom su moje ideje, sve što se nađe na kraju. A bilo je to finih stvari, Ne znam, mislim, prvo sam se pitao da li imate neke veličine ovako za ove malo deblje, ali kad sam vidio da oni mišićavi kao što je Alex i Sila, kad je došao, on je ono XXXXL, sami mišići, kad je on našao nešto, tako da onda svako može raditi za sebe nešto. Da, znamo koliko je sati. Recimo, u Beču si manje više čest, ko se tako, nastupaš mnogo često u Beču. Pa, ne nastupam, otkad je ova situacija krenula stvarno, znaš već šta se dešava, ali imamo i porodicu ovde, s mamine strane mi je tetka tu, teča, brat, i često sam kod njih. Naravno, opet izuzimamo ovaj period dve godine kada je bio lockdown. A naravno i nastupao sam u Beču i imali smo čak i datum zakazan za januar, ali eto, desilo se to što se desilo. I čekam da se sad malo sve ovo otvori više i da krenem da dolazim češće. Pogotovo sad i zbog Steven Dokmana kog smo nadali. A to mi je baš falo ta spona. Pošto rekao si da, mislim, ajde, juče, prekuće na otvaranju, bilo je to mnogo, mnogo poznatih ljudi iz Austrije, iz Beča. Znači, ja sad nekoga ne promašim, bio je tu Borac Rakić, mislim, njega ono baš viđamo totalno rijetko, zato što je na pripremama rekao da je u maju opet borba, tako bilo je trebalo u martu da bude, pa je za maj. Znači, njega ono kad vidiš, to ti je već, pošto je on high class borac i stalno je u treningu. Pa smo vidjeli nekog baš dobrog poznatog fudbalera. Dragović je bio Alex, reprezentativac Austrije i fudbaler Crvene zvezde, on je naš veliki prijatelj, mislim. I Rakića bih hteo puno da pozdravim, jeste, on, koliko sam skapirao, ne ide, ne voli da ide na takve mesta i tako dalje. Pogotovo na mesta gde on je sportski tip, on u to vreme verovatno i leže i ima neki svoj način. Pričali smo mi dosta i o treninzima i tako dalje. Ima neki svoj način života koje je stvarno ozbiljno odricanje, zato je jedan od najboljih na svetu. Bili su tu i naši prijatelji i igrači iz Rapida, Fića Stojković Žule koji igra u Zvezdi, došlo je par drugara iz Beograda, Damir Tatu koji nas dosta dizajnira iza nas i koji je jedan od najboljih tatu artista u Evropi, definitivno. Tako da, eto, stvarno su nas ljudi ispoštovali. S obzirom da je korona, s obzirom da se ne izlazi, da su uvek potrebne maske i da su potrebne te mere i green pass i sve, ono je stvarno neočekivano lepo. Pa, naši gledalci će imati priliku da vide reportažu o tom openingu, pošto ne samo da su bili poznati kao što su Cvija i Rakić i Dragović, bilo je to mnogo isto publike žena koji su iskoristili svaku priliku da se slikaju. Znači, više je bilo kao na nekom eventu, ne može slika, može slika. Sreća pa je bio na veliki pano Steven Dokman da se može to iskoristiti, bude fina podloga. Bila je čak i Bilja, tako, Bilja Imperio, naravno, ona je isto poznata kao i vi svi, ja mislim. To. Bilja je moj drug, ja mislim, 12 godina, nema šta, to su sve prijatelji i moji i Steven Dokmana. Zahvalio bi se njoj. Ozbiljna ekipa, fina ekipa. Znači bilo je otvaranje, opening, da napomenemo još jednom, Ottakringa štrase broj 62, peti šop, je li ovo prvi u Austriji? Prvi u Austriji. E, pa to se traži. To je sad bila mala reklamica, malo vidimo šta smo radili za vikend, a idemo sad na onaj korak, nisi spavao, Nisam spavao, mislim da mi se čak i vidi. A dobro, onako, malo, hajde, nije to opasno. Sutra dan si, šta si radio sutra dan? Sutradan ja sam došao sa Slavlja u 1:30, nemam pojma kad smo došli i ja sam u 4 već išao na aerodrom i letao za Milano, iz Milana išao za Ticino. Odspavao i imao nastup i spavao 4 sata i išao za Milano, iz Milana išao za Beč i evo, danas sam kod mojih malo pokušao da odmorim i sutra ujutru u 8 ustajem i idem za Beograd, tako da uvek je tako kod mene. Sad možemo da te onako oštimbiljamo kao
estradnom zvijezdom, tako, nastupaš, ljudi te vole, plaćen si za to. Kako izgleda jedan tipični dan, ako nisi baš sad ovako za vikend na openingu Steven Dockmana ili u Italiji, kako izgleda jedan tipični dan kad se probodiš u ponedljak, utorak, nemoj sad ovaj ponedljak koji će biti da spavaš čitav dan, da. Recimo utorak, kako će to izgledati? Ja ne živim estradni život, to je razlika jer sebe ne smatram estradnjakom. Izbjegavam emisije, izbjegavam novine, izbjegavam intervjue. Ne idem kod šminkera, frizera, vamo tamo kao što rade oni svi. Ali ja ustanem, volim da doručkujem kući ili da idem doručkujem negde u nekom restoranu koji volim. Treniram, idem u kancelariju, gledam što ima da se završava taj dan u moru nekih obaveza koje imam. I svaki dan mi je, mogu kažem, različit. Ja nemam ono, ustanem, radim to. Jedino što eto volim da doručkujem kod kuće, da neki zdrav sebi ono obrok ujutru spremim. I ono, vitamini, limunade, vamo tamo, kafica i onda mi kreće kao dan. Šta u tom trenutku ima, imam raspored šta radim, to pišem ono svaki dan za narednih par dana. I to je to. Neko bi rekao da je to dosadno, ali to je ono što mene ispunjava i to je to. Treniraš redovno? Ozbiljan biceps? Ne, sad sam do 11.1. sam trenirao kao ludak. Jedan sam 11.1. otišao na Dominikanu i tresao me malo jet lag i malo sam trenirao i posle toga sam se skroz ugasio. Čekao sam otvaranje i sve ovo i od utorka mi kreće baš tempo. Seanse. Da, baš sam s Rakićem pričao oko toga i malo mi ono usadi u glavu odricanje od nekih stvari kojih ne mogu se odreknem. Tako da, eto. Ali treniram, vodim zdrav život, to mogu da kažem za sebe. E, pa sam je drago, znamo da ti je to stres, znači ipak nastupaš, trči vamo, trči tamo, pa yes. Moraš nas da ispustuješ. Pa ajde vamo tamo, sasvim normalan dan. A recimo da se vratimo sad prije pojma nekoliko godina kad si počeo da se baviš. Ja sam opet, koji svi kad nešto hoćemo da znamo, googlamo malo šta se dešava, da. Kad si nastupao, nagrade neke u Skoplju, pa vamo tamo. Recimo, jesi znao, unaprijed mnogi kažu, ja sam kad sam bio mali znao da ću se bavim s ovim. Ne, ja sam bio golman do svoje 18. godine. 11 godina sam se bavio sportom i nije mi bilo ni na kraj pameti. Možda tamo negde oko 15. godine sam krenuo da se zanimam sa programima za pravljanje muzike, to mi je interesovalo. Tata mi je bio bubnjar kad sam ja bio mali, kad sam odrastao, možda mi je to usadio malo. Non stop se slušao kvalitetan rock i dugmići, i, ne znam, prljavo kazalište i strana muzike i tako dalje, i odrastao sam na muzici. Krenulo je da me zanima to. Drugar imao neki studiju, pa smo tu malo prčkali vamo tamo. I kad sam prestao sa fudbalom, to se desilo u jednom danu, nažalost, nekako mi je beg od toga bila muzika i to je to. I onda sam krenuo da čačkam u studiju, da snimam druge, da bi ja imao za džabe termine za snimam. I snimio par pesama i jako sam postao interesantan ljudima u Beogradu posle par pesama. Su ljudi misle da se bavim mnogo duže tim hip-hopom i tako dalje. I onda sve kasnije ide onako kao neki točak koji teško pokreneš i onda on ide. I to je to. Ono što sam pročitao da imaš još uvijek neki studio, to smo isto malo pripričali, ali kažeš ne voliš baš da uđeš nešto u zadnje vrijeme, baš toliko često. Pa ja imam periode, zašto ja radim i više poslova, zato što me neki poslovi pune energijom dok me neki drugi prazne. Ja imam stagnacije kad je pitanje muzika i ja sam neko ko ne izbacio non stop pesme i kad vidim koliko su kolege non stop po studijima i snimaju i lože se i tako dalje, ja ono ne uđem po 6-7 mjeseci. I to je okej, zato što jednostavno kad uđem onda izađe svašta iz studija. A na silu ovako da idem u studio ne volim, a imam i u stanu studio, mini studio, gdje sam snimio i pesmu Kerozin poziv, što bi je zvali, i gdje sam snimio duet sa Editom i gdje sam snimio, ne znam, još nekih hitova. Tako da snimim ja kuće neki demo ako meni padne i tako dalje. Ali ozbiljno da odem u studio, ne znam kad sam posljednji put ozbiljno otišao u studio. Ono što sam se to pitao je zato što si rekao da više u studiju boravi Relja, pa si pomenuo da se družiš sa Rastom. E, sam me interesuju baš ti tvoji počeci od nekada. Pa imamo tu Janka, imamo i Stojana, svi ste vi nekako jedna generacija. Jeste. Ono, nekako vas je vjetar sve zajedno nanio.
Mislim, ja znam od onog perioda od kad sam vas ja na početku smarao da radimo neke intervjue, pa ono, hajde sad, ko je ko, šta se radi. Bila je tu nekako jedna ekipa koja se odjedno, nije odjedno, ali pojavila se nekako na brzaka, postala popularna i ostala je takva kakva je, sve jača, jača i sada isto. Jest, to je nevjerovatno kako smo mi ono krenuli. Eto, ja sećam s Jankom i Stojanom u neko slično vrijeme po Evropi od 2010-11. Da nastupamo, Beč, Cirih, vamo, tamo. Dodatno samo išlo nadalje. Elitni odredi, Rasta kasnije i tako dalje. Ali ni u jednom trenutku mi nismo imali pad da nas ljudi zaborave. Imali smo samo amplitude. Izbaciš hit, ne izbaciš hit, ali uvek se... Nije kao što danas, ono, neko izbaci hit i nema ga posle godinu dana. Valjda i dalje ono, imamo tu vernu publiku koja nas prati, koja zna je za nas koji smo radili. Ti neki ljudi koji su tada imali, momci koji su imali devojke 20 godina, sad imaju 30 godina. Ozbiljno dugačak period. Ali definitivno neki mnogo lep period kad sam provodio mnogo vremena u studiju. Definitivno sam ga cetio. Koliko je važno kad nastupaš u svom gradu? Uvijek svi kažu najteže uspjeti u svom gradu, u svojoj državi. Koliko je to važno da onda izađeš iz Beograda gdje si upoznao publiku s onim što radiš, da dođeš ovamo. Sad, nevažno, prije 12 godina bila je i Švica jako aktuelna, Njemačka je bila još aktuelna, oni su imali u jednom danu po 6 nastupa. Mi smo ovdje u Beču tek možda prije, pa recimo prije možda 5 godina imali takve probleme da u jednom danu imaš 5 klubova sa poznatim ljudima. Koliko je važno se pojaviš da nađeš neki način da dođeš ovamo i da se predstaviš i dijasporskoj publici? Pa ne, dijasporska publika je mnogo lakša nego... Eto, na primjer, beogradska publika. Ja i dan danas kad imam nastup u Beogradu, ja se plašim. A plašim se, ne, nije to taj strah, to je neka trema. Koja je jednostavno... Najlakše objasniti, ne želiš da izneveriš ono odakle si. I ne želiš da kao, tu želiš da ostaviš najbolji utisak, jer to si ti, kao. Tu odatle si ti. A ti kad odeš negde... Nemaš taj neki osjećaj, možeš lakše da se opustiš. U Beogradu sam uvijek imao neki mini šok i stres pred nastupa. Čak evo i 30.12. nastupao sam u Hajpu. Ono, da pitate moje prijatelje koji su tad bili sa mnom, ja sam bio ono, u kancelariji 3 sata u mislima i tako dalje. A bez razloga, super nastup, pun klub, Beograd, čak dosta publike iz dijaspore je bilo. Tako da mi je mnogo uvijek bilo lakše da odem negdje nastupom nego da kući nastupam. Ne znam kako je to drugima, a meni je tako. I znam par kolega kojima je isto tako da sam pričao. Da nisi možda perfekcionista, znaš, pa hoćeš baš svakoga da zavuješ maksimalno, da kažeš dao sam sve od sebe, specijalno za ovaj klub, za ovu publiku. Pa ima toga, ali opet mnogo teže u Beogradu nego ni bilo gdje drugdje. Reci mi, da li možemo sad na tvoj predlog da pustimo neki spot tvoj iz početka tvoje karijere? Da kažemo, sa tim spotom se nešto zahuktalo, nešto je postalo bolje. Šta bi predložio? To je Moja želja si ti, odnosno Priđi mom separeu, 2008. godina ili 2009. To mi je prvi spot. I zbog te pesme sam i ta pesma je Evergreen u Srbiji, ona se sluša i dalje. I ljudi me zbog te pesme zovu da nastupam u Srbiji. Kad krenu prvi tonovi, to je ludilo. I drago mi je što sad klinci koji imaju klinci, ništa loše, ali koji imaju 18-19 godina znaju tu pesmu, imali su 7-8 kad je ta pesma izašla. Tako da eto, Priđi mom separeu, Moja želja si ti, moj prvi spot, to je to. Može, pogledajmo to pa se vraćamo opet kod nas u studio. Slušaj ove rad, Cvija, Dulinjo, Miksa, Drilla, Playa, baby. Lutko, priđi mom se pareso, ispuni mi jednu želju, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Priđi mom se pareso, klizi jezikom po mome telo, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Ulazim u klub, malo kasnim. Si
situacija je kao da je casting. Svaka od njih čeka da je cvija časti. Neću na to pasti. Guza vamo pa, guza tamo da. Svaka guza hoće moje ruke, ja to znam. Pa šta sad, nemam ruku sto. Lagano jedna po jedna dupe na sto. Meše kukovima zemlja nek se trese. Svaki pokret tera nas u nesvest. Slušaš nas pa te ritam ponese. Opasna si kao BG 90-te. Sve pare u njemu sam ja i ti. Padaju zavese, gledaš BG stil. Rad na brzaka, sada odlazim. Kompliment za kraj, stvarno dobra si. Lutku, priđi momce pare brzo. Ispuni mi jednu želju, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Priđi momce pare brzo. Klizi jezikom po mom telu, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Vraćam se u klub. Cice gledaju lagano, furam. Sve se predaju. Već najbolju imam. U separe upasi, zato mala pitam. Treba li da skinem još jednu, da li bi bilo trulo. Prema onima koje nisu nijedno, nije baš kulto. Oh, ma nema veze, ti si mi ko meze. Priprema za sve, dalje ovo je bez veze. Ej, ma mala donosim heni. Dok player olazi ku moje počinje da peni. Ej, mala vidim da smo žedni. Dodaj mi leda, a ti lagano lezi. Šta sad kao malena plašiš se? Daj rad stvarno malena plaši me. Oh, ovo ti je najbolja prilika da upoznaš lika koji je kao unikat. Lutku, priđi momce pare brzo. Ispuni mi jednu želju, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Priđi momce pare brzo. Klizi jezikom po mome telu, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Lutku, priđi momce pare brzo. Ispuni mi jednu želju, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. Priđi momce pare brzo. Klizi jezikom po mome telu, znaj. A moja želja si ti, osjeti dotir moje ljubavi. A, pa sad sam se ja prisjetio ono prije 10 godina šta sam radio po klubovima, sad je to već sasvim drugačija priča. Po tvojom nekom mišljenju, šta se desilo od onog momenta kad si postao ljudima interesantan, pa recimo 5 godina kasnije? Da li su bili veliki koraci za tebe? Da li ima nešto što bi rekao ja da sam drugačije možda odradio, sad bi možda drugačije to izgledalo sve? Da li je to bilo kao planirano? Ili kao što kažeš, ne planiraš ništa, već pustiš se i ono rijeka te nosi, pa šta bude. Pa ne dozvoljam ja da me baš rijeka nosi, ali kao idem osjećajem nekim. Sigurno ima grešaka koje sam pravio, ali da ih nisam pravio, kasnije ne bi pravio prave korake. I more, ja sam takav, ja sam morao u svakoj sferi svog života da udarim glavom, da bi se opametio nekim stvarima. I taj prvi period kad sam počeo da budem popularan i kad su došle prve pare i tako dalje, mi je jako drago što sam preležao neke klinačke bubice. Kupovao sam brza kola, skupa kola, trošio sam novac u klubovima, što bi mi rekli, ono, ložio sam se i tako dalje, i to me smorilo jako brzo jer ja nisam taj lik. Tako da to nemam sada, nemam te komplekse, nemam te bubice koje neki kada postanu kasno popularni krenu da imaju, pa budu smešni. Kao možda ja nisam to trebao tada da radim, ali možda bi radio kasnije, pa je bolje što sam radio ranije. Ali imao sam taj period da mi je zanimljivo da svugde budem, da svugde da se družim sa svima. I to sam shvatio kasnije da je to bez veze i da tu nema nikakve sreće. I to je to. Jako me dobro usmerilo to što sam sam krenuo da zarađujem, što sam se borio sam za sebe, što sam pravio sam muziku, ulagao u sve to. Zato sam i postao dobar momak, to za sebe slobodno mogu da kažem. Ne bi ništa menio. Sigurno je bilo da sam uradio duet sa nekim, bilo bi možda bolje. Da sa nekim nisam, možda bi bilo bolje, ali to je ili ili, to se ne zna. Ajde da pomenemo par dueta sa kim si sve radio. Mnogo dueta sam ne radio. Ja sam pročitao da imaš 5 albuma, ako se ne varam, tako nešto.
ali singlica je nešto bilo 30 nešto komada. Mnogo, mnogo. Pa da, ja sam u jednom trenutku shvatio, bilo mi je krivo, uložiš ceo album i prođe ti dve pesme i onda sam krenuo, mnogo više se fokusiram na singlove. Pa imao sam ono, jedan od najvećih hitova s Darom Buamarom, Noć za nas. Imao sam duet sa Sašom Matićem, imao sam duet sa Željkom Vasićem, imao sam sa pokojnim Sanjom Ilićem Balkanika, s Elitnim odredima mnogo dueta, s Rastom mnogo dueta, to su mi neki dragi dueti. Eto, i s Cobijem i Reljom jedan duet, s Reljom duete. Mislim, bilo je to, s Radom Manojlovićem imao ono pesmu koja je top prošla. Ne znam, imam mnogo, mnogo dueta sad kad bi ušao, sa Teodorom Džeferović skoro, s Editom sam sad imao, mislim. Nego sam ja više otišao one dane, ali eto, sve super kvalitetni. Je li neko od tih kolega sa kojima si radio duete u to vrijeme bio toliko popularan da možda kažeš, e, ajde, to je baš bila super stvar, hvala ti što si preko tvog imena meni malo... Dara Buamara, slobodno mogu da kažem. Okay. Dara je bila najpopularnija tada, imala je onaj album, izašao je album, pre toga izašla je pesma Dali Dali u Galami. Ja sam je pozvao za duet i nevjerovatno kad te zvezde koje su dugo na sceni i koje nemaju komplekse što se tiče muzike umeju da prepoznaju hit koji je odmah rekla samo preslušam, preslušala i rekla ovo je hit. I došla i snimila duet. Mislim, Dara je bila tad baš strašno popularna, ja sam bio jako mali. S Dadom Polumentom je bila ista situacija, radio je kod mene ceo album. Dado je na svojim leđima izneo nas tada po klubovima, verujte, znači to je ono, sećam se, on je bio najpopularniji pevač, yes, taj, Fali mi ljubav, od vina, sve one pesme. I onda dođe u studio, uradi duet Na koži Balkan istetoviran, sa mnom uradi pesmu Harmonika, sa In Vivom volim noć party manijak, posle toga s Elitnim odredima Ljubavi moja, on je neko koji je izneo, definitivno izneo nas ono na leđima svoje popularnosti, majke mi. Mi smo s njim išli po nastupima pre toga da gledamo njegove nastupe, 2000 ljudi, 1000 i po 2000. To je da doživjeti. Bilo je to interesantno vrijeme. Da, eto, njih dvoje bi izdvojio kao starije i iskusnije kolege koje su nas iznele na svojim leđima, što bi se reklo, nesebično. Mm. Eto. Bio je to neki hajp od Dade Polumente, baš. Strašno. I u Beču isto. Sjećam se, bio je tu jedan klub, Diamond se zvao, bio si ti sigurno 100 puta tamo. I ja mislim da je tad moglo da stane, ajde recimo, 450-500 ljudi, a bilo je to večer prodato, ne znam koliko, 2-3 sata, 900 prodanih karata. Tako je to bilo, znam samo kako. Uđu, izađu, da. Baš je bilo hajde, da je. Da, zašto sam te to pitao, znači, to je za mene stvarno cool da ti kažeš, iako mi znamo da si sad ići kad kažeš Svija, da Dado Polumenta, Dara Buamara, da je to sad otprilike neki nivo, svi ste popularni, poznati. Različita muzika samo, da. Da, ali mi je drago da ipak ne kažeš Majok, ja sam to sve sam, već imaju kolege koji su mi pomogli, to je baš cool. Reci mi, zbog čega sam te to pitao, da li si sada spreman da radiš duete sa manje poznatim kolegama, da bi njima dao sad neki pogon, neki vetar? Naravno, ali, naravno, i imao sam i tako dalje, samo... Tu ne treba pogrešiti, ono što je Dado video kod nas, video je želju, volju, da imamo neki X faktor i tako dalje. Ne mislim da sad treba biti scout za talente, pa kao sad ću s ovim da uradim zato što taj će napraviti nešto. Ali opet treba i svoju energiju dati nekome za koga vidiš da će tu energiju na dobar način da usmeri. A ne nekome dati energiju zato što je to simpatičan izvođač i tako dalje. Tako da ja ono već duže vremena tražim nekog novog ja, što bi se reklo, i da u njega uložim sve svoje resurse. Tekstopisac. Mislim, imam sjajnu ekipu u studiju koja radi pesme, to je Marko Gluhaković koji meni 9 godina radi muziku, inače radi i Nikoliju, Gazda Paju, Anastasiju, Relji, između ostalog sad poslednju pesmu, radio na aranžmanu. Radim tekstove, radim melodije, imam ekipu koja snima spotove, marketinšku agenciju, digitalni targeting, mogu da obučem nekog, da dam studio, da uložim energiju, da dam sjajan menadžment mog menadžera Saleta Đurića, znači sve imam neke
predispozicije za... Resurse za, da nekome dam da. Ko hoće i ko naravno ima taj X faktor. Ekstra. Nadam se da će se sad neko prepoznati i reći pa ajde bar da pošaljemo neku pjesmicu Cvi ili nešto, neki moj nastup, pa možda bude to nešto. U svakom slučaju, moglo bi tako. Vodiš ti tvoje one socijalne mreže? Jel ti to radiš na neko drugi? Pa vodimo. Vodi i cijela ekipa moja. Ja sam više na drugim nekim mrežama. Nisam na Instagramu, nisam na Cvi, nego i na nekim drugim mrežama, tako da. Ali ako neko napiše, ako neko će te kontaktira, može preko ti, pa će neko da te da proslijedi to tebi. Slobodno, tako. Ovo je bilo baš cool, ja sam ti obećao, neću dugo da te davi, nadam se da nismo toliko dugo. Nema šta, tu sam. Ono što me sad za kraj interesuje, kakvi su ti planovi? Nemoj sad opet da mi kažeš ku autu, ne znamo tačno, da si previše spontan. Ili ima neki plan, ili ima neka nova pjesma, očekujemo li šta sada... Radi se na novim pjesmama, to mogu da kažem. Imam jedno 10 demoa, ali ni jedan nije ekstra u mojoj glavi. I nemam sad neku potrebu da moram da izbacim pjesmu, bolje da to čeka i da ispadne top. Fokusiran sam na neke stvari vezano za Steven Dokman, fokusiran sam za... na još neke poslove i ne bih stvarno mogao da ti kažem ništa preciznije, ali jer nemam ništa preciznije da ti kažem. Mi ćemo da ostati na tome da kad budeš nešto imao, a budeš opet gost u Beču, da ćeš nam sratiti, opet malo da pričamo. No. S tobom bi mogli još 2 sata pričamo, sigurno. A vi, dragi gledoci, ako negdje vidite Steven Dokman, možda čak i na meni, zavisi, mora da vam do šopa, vidim da li me može ličinu. Slobodno, naravno. Sjete se Cvije, i a tebi hvala što si bio kod nas gost i vidimo hvala se vam. Uskoro opet. Hvala vam. A mi, dragi naši, nastavljamo dalje, ovo je U Magazine.